Mad Hat Games je nastao 2011. godine i on je bio nekako logičan nastavak ljubavi prema video igrama. Mi smo kao klinci svi, naravno, volili da igramo video igre, međutim kako smo sazrevali i kako smo odrastali, shvatili smo da samo igranje nije dovoljno i da želimo da zapravo budemo aktivni učesnici u tom čitavom svetu i da pokušamo kroz medijum video igara da se na neki način izrazimo i da pronađemo svoje mesto u njemu. Studio je počeo veoma skromno sa svega 5 ljudi koji su godinama pre toga radili stvari koje su na neki način vezane za video igre. Radili smo različite video igre, ali smo se bavili outsourcingom, međutim, posle nekog vremena smo shvatili da nas to ne ispunjava dovoljno i da nam je potrebno da zaista uskočimo, što bi se reklo, u srž čitavog problema i da počnemo da radimo svoje igre. Počeli smo veoma, rekao bih, laganom ulaznicom kroz razvijanje hopa igara, hidden object igre, koje su u tom trenutku bile nešto što je nama veoma odgovaralo, zato što sa tehničke strane su bile dovoljno jednostavne da se naprave, a sa druge strane mogli su nam obezbede sredstva da bismo mogli da nastavimo da se bavimo kasnije ozbiljnim stvarima. Prvi projekti na kojima Mad Hat Games počeo da radi su hopa igre. Odlučili smo se da za to razvijemo sopstvenu tehnologiju. Preuzeli smo jedan gotov engine koji nam je omogućio da igre odmah razvijamo za PC, za Mac i za iOS platforme. Što se tiče razvoja gameplaya za hopa igre, doneli smo odluku da pravimo svoj skriptni jezik jer smo želeli da imamo pre svega punu kontrolu nad time kako ćemo razvijati igre. S druge strane, nismo želeli previše vremena da uložimo u integraciju postojećih skriptnih jezika, već pomoću jednog malog, jednostavnog jezika da možemo u potpunosti da razvijamo gameplay. Inicijalna implementacija je bila svega 3 dana posle, nakon čega smo već mogli da počinjemo da kreiramo nove gameplay elemente. Tokom narednih par meseci i godina unosili smo nove elemente u takav jedan skriptni jezik, tako da evo sada, posle svih ovih godina razvoja takvog skriptnog jezika, imamo elemente iz mainstream programskih jezika kao što su klase, kao što je garbage collection, kao što je nasleđivanje komponenti itd. Danas Mad Hat Games ima oko 100 članova i prešao dug put u posljednje 4 godine. Krenuli smo, kao što sam rekao, veoma skromno od 5 ljudi, pa smo dogurali do 100 ljudi, a isto tako su nam se menjali igre koje smo radili. Do sad smo radili najveći broj hopa naslova, hidden object igara, za ljude koji možda ne znaju što znači hopa, jer postoji takvi ljudi. I rešili smo da je vreme da pokušamo da radimo i druge stvari. Mi dok smo odrastali igrali smo svakakve igre i svako u timu, svaki član tima ima nešto šta voli i pokušavamo da, kako odrastamo i kako se razvijamo kao game developeri, da pokušamo da ispunimo naše dečačke i klinačke snove i da pravimo žanrove i da radimo igre drugačijih žanrova, pucačina, avantura, hack and slash igara, i da kroz taj način pokušamo da doprinesemo i da iskažemo ono što ljubav prema igrama koje smo imali kad smo bili klinci. S obzirom na količinu projekata koje trenutno razvijamo, i art team Mad Hat Games je prilično veliki i trenutno čini preko polovine svih ljudi koji rade trenutno u studiju. U timu ima 2D artista, ima 3D artista, ima animatora i svi oni zajedno sarađujući stvaraju sliku koja čini naše igre toliko lepima kao što jesu. Kako smo počeli u Mad Hat Gamesu da se interesujemo za razvoj drugih ne-hopa igara, počeli smo da razmišljamo i o drugim tehnologijama koje su dostupne na tržištu i odlučili smo se da se oprobamo u radu u Unity-u kao tehnologiji koja očigledno je vrlo dostupna i u ovom trenutku se može reći da neko ko se bavi game developmentom, a ne poznaje Unity, ima jedan veliki propust. Jedna od naših igara koje razvijamo upravo u Unity je i Mini Bang. Osim toga imamo nekoliko manjih igara, casual igara koje takođe razvijamo i stekli smo sada već neko prilično veliko iskustvo u Unity-u gde znamo šta funkcioniše, šta ne funkcioniše. Neki elementi developmenta su nam mnogo lakši, u nekim elementima developmenta smo naišli na probleme koje moramo da rešimo kao i sa svakom drugom tehnologijom. Takođe smo pokrenuli i jedan projekat koji se radi u Unreal tehnologiji kojom smo vrlo zadovoljni, jedan način developmenta drugačiji od onog na šta smo do sad navikli, a to je vizualno programiranje koje omogućuje da programeri kod ili vizualni kod, kako god da ga nazovemo, generišu
skoro u vremenu u kom i izgovaraju ono što žele da naprave. Što se tiče domaće, regionalne game dev scene, mnogi bi rekli da je to crna rupa, mnogi bi rekli da je jako loša situacija, ali ja gledajući sa stanovišta nekoga ko je 10 godina u toj industriji u istom ovom regionu, mogu da kažem da se dramatično popravila u odnosu na ono kako je ranije izgledala. Mi pre 10 godina kada smo počeli da radimo kao developeri, zapravo imali smo jako spor internet, nismo mogli ništa da saznamo preko interneta. U to vreme nismo mogli da idemo nigde bez vize, u to vreme nije bilo ni jednog studija ovde koji je mogao da vam pomogne i da vam da iskustvo iz prve ruke, tako da je bilo užasno teško doći do informacija. Evo, mi smo već 2 godine za redom organizovali Game Up događaj na koji su došli preko 20 indie developera iz regiona, došlo je 1000 posetilaca koji će možda biti budući game developeri koji žele da uključe se u taj svet, informacije jako brzo kruže i jednostavno svi učimo jedni od drugih i mislim da koliko god da možemo da kažemo da je loša naš region što se tiče ove industrije, ipak dolazimo do toga da je mnogo bolje nego ranije i mislim da ide samo na bolje i mislim da će uskoro biti prilično jednak ostalim regionima u Evropi. Iz ove pozicije je veoma teško reći šta nam život donosi, život je prepun iznenađenja, međutim ono što smo ovako kroz dug niz godina rada zaključili da želimo da radimo je da svi želimo da se ujedinimo, ceo studio da radi na jednoj velikoj igri. Sada smo trenutno razdvojeni, imamo veći broj malih timova koji rade na različitim malim igrama, ne tako malim koliko više na različitim, ali ono što jeste cilj i vizija našeg studija je da se svi ujedinimo i da napravimo jednu veliku igru za koju će čuti ceo svet i koja će ostati zabeležena u istoriji kao nešto što je promenilo gaming scenu.